Well. Good morning, lady. How are you? Pićanci. Something to drinkić. Drinkić. Ćirko! Gde si sad gluvaće? How is his ekscelencija? Šta je bilo? Ćirko, dolazi s mesta ovde zbog pike i zbog prevođenja. Kuvamo čaj. Gospodine Šojiću, ja razumem srpski. Stvarno? Da. Čak i taj koji vi govorite. Tako da nam prevodilac neće biti potreban ni meni ni vama. Jao, kako sam iznenađen. Čime? Pa stavi podatak da jedna stranka ipak priča srpski bez frljenja s padeži. Ja sam, gospodine, iznenađena vašom cirkulacijom. A šta ste cirkulacija? Pa da u tim godinama primate posete bosi, bez čarapa. Zaturio sam negde čarapke, jednu izgubim, drugu nađem. Da, drugo, ja sam Srpkinja. Jel? Da, profesorka srpskog jezika i književnosti. Pa nisam znao. Da, u ambasadi samo mastiljarim. Da. Jer za mene već 4 godine u ovoj zemlji nema posla. Sramota. Iako sam bila student generacije. Kako sam ja, to nije moguće. Moguće, gospodine Šojiću, moguće, sa ovakvom vlašću sve je moguće. Ne, neće još dugo. Ja vam kažem, za ovu vlast dani su odbrojani. A onda ćete da nas zajašite vi? Čekajte, gospođice, nije ovde se stvarno jašenje, nego mi hoćemo da Srbija dobije dobru i poštenu vladu. Batalite te fraze. Dosta je meni ptičijeg jezika. Mene zanima koliki su realne šanse da građane jašite jedan mandat. Ovako, mogućnosti su dobre. Ali vam za to treba strana podrška. Jao, jeste, treba će. Mi ćemo narod lako. Narod nama neće da bude problem. Pa šta narodu ono što daš, on će to da bira. Neće on mnogo da zanoveta, neće. Ali posle narod biraju stranci, a oni hoće da zanovetaju, hoće da traže dlaku jaje. Te ovaj može da uđe u vladu, ovaj ne može da uđe zato što je euroseptičan. Skeptičan. Šta? Skeptičan. Pa to kaže, hoće... Evo ja mogu da vam omogućim kontakt s ambasadorom. Jel? Da. Ja njegovoj supruzi dajem časove srpskog jezika i dosta dobro stojim kod nje. A koliko dobro? Koliko treba. Zato razgovarajmo poslovno, bez uvijenja i otvoreno. Mene zanima tačno šta vi hoćete i koliko zaista možete.